Аз съм Мари. И откъд знам за себе, хотел съм да имам пари. Едностъмно съм знал да съм роден за боди жив. Само не съм знал како да дойдем до лови. Поштеним радом и мукотрпним залаганием, шта? Не знам да певам, не знам да глумим, немам дуго плаво косо и силиконе. Остаемо без опция. Зар не? Pare, pare, volim samo pare. U mojoj duši napaćeni samo pare fale. Pare, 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 volim da me kvare. Nove ili stare, važno da su pare. Pare šuškaju, pare zveckaju. Šta će me ljubav pravat kada novci nisu tu? Pare, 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 volim samo pare. Mojoj duši napaćeno je samo. Se nazvim životom sutra. Ovo je Johnny. U vračarskim krugovima poznatiji kao Johnny Lajsna. Moj najbolji ortak. S njim sam prošao bukvalno i sito i rešet. U pizdu je lepo i materin imate. U pizdu je lepo i materin. A gde, bro? U batajnici. Da me pališ. Batajnici. Znaš šta sam mislio, bre? Vidi ga, bre, ovaj, bre. Ko je mali Žak i onaj, bre? To je što na lovu dođe, a? Da, te zvao on. Gde me zvao, mami ću mi jebe zvao. Uču da mu je. Alo! Gde si, Mare? Šta, bre, gde si, Mare? Gde si ti? Evo, već je bio nešto po Francuskoj, došli pre neki dan i tako. Množiš ti? Množi te, bre, što je te množio. Duguješ nam pare, mentolu, jedan ne javljaš nam se mesec dana, si normalan tip. Dobro, a te koje pare vam dugujem, vratit ću. Alo, nemoj da mi se kurčiš, bre. I šta glumiš s tom kajletinom? Si normalan tip. Dobro, buraz, aj nemoj šistiš tu po kraju. Te koji ti kurac? Da ne šištim, a? E, Mare, aj, vrati mi Kajlu. Možeš u pičku materinu? Vrati mi Kajlu, bre, koji ti kurac? Aj, pipri me još jednu. Sad ti znači ono, ja ti skinu sklincu lanac, jeo. Neka ga neka nauči malo da se ponaša mentalno. Ma daj. Znaš šta mi je rekao, debil? Kaže, šta mi šištiš tu po kraju? Možda veruješ? A dobro, burac, klinci, sidaš lanac. Ma vratit ću mu. Ono, ovi brate, pa sam. Vratit ću mu za nedelju dana. Šta ti? Šta ono, komer, a? Polo, debil. Ovde ima mnogo mana, ovde uzima se hrana. Ovde ti kevo šeta samo preko dana. Prave sranja, ovde klinci budu ceze, otvorena rana. Potrebna je hrana, duvanje i nasilje. U kraju svakog dana, svi pre neke pare. U kraju svakog dana, uči u moj svet i preživi metar dana. Rodio sam se u Beogradu na Savskom vencu. U deceniju koje je u jednoj zemlji bilo više sranja nego na celoj jebenoj planeti zajedno. Ratovi, sankcije, pa onda još malo ratovi, pa još malo sankcije, pa inflacija, pa tuča za hleb, pa bombardovanje. E tu, dame i gospodo, ja stupam na scenu. Rodio sam se tačno u trenutku kad je prva NATO bomba pala na Beograd.
znači 24. mart jebene 99. tačno 19.45. Keva kaže da je u bolnici nestalo struje, samo da li zbog mene ili zbog bombe. Ne znam. Samo znam da sam došao u jedan vrlo mračan svet. Absolutno tvoj. Pičko jedna. To je to. Hoće da me čekaš ovdje, šta? Što? Zbog Đole. To ja nisi... Ma daj! Si lud. Siguran? Šta ti je bre? Đole i ja burazeri rodini su. Dobar, ajde. Mi smo mogli da nađemo. Ajde, to je djelo jutro. Pomiloj. Šta te boli kurac? Te i Đole. Gde ste, deco? Pa evo, mi dok smo našli ovo. Mm-hmm. Kako je? Evo, dobro. I? Ste doneli lovu? Da, dobro, da. Prebroj slobodno koje sve. Nema potrebe. Znamo se mi dugo, ti si uvijek bio pošten klinac. Tako? A neko ovaj tvoj ovde. Nego šta ćemo danas, ajde, koliko vam treba? Pola kile. Šta bi pola kile? Pola kile. Drži ovo. Koliko ima ovde? Kilo? Koliko ste tražili? Ne, pola kile smo. E, slušaj. Pazi, već je vreme da se okaneš tog posla, to da valjaš klincima u školskom dvorištu paketiće, jel' tako? Aha, nice. Malo na veliko, da se krene da se radi. E, vidi, Đole, da ti kažem, mislim, sve u redu, znamo mi šta radimo. A znaš ti moj kurac? Slušaj, Mare, tebi verujem. A ti mali ako zasedeš nešto, pocepat ću te kao novinu, jesi me razumeo? Aj sad, vršu pičku lepu materiju. Ajde. S kim to se zove? Dobro jutro. Šta ćemo s tobom? Brat rođeni, a? E, pusti me sad toga, pusti me toga, šta da radimo s ovim sad majmune i jedan? Da napravimo najveće pare u životu, eto šta da radimo. Dobro, brate, ne budemo li to prodali, tebe će vezuju kod onog morona, boli me kurac. A, brate, zar nije to tvoj brat rođen? Majmune, ja. Žive da te kopam. Je to mentalite. Zigzag, zigzag. Je to mentalite. Zigzag, zigzag. Je to mentalite.
je dobro. Nese, da mi probam. Brat, opet to radiš. Šta opet radiš? Opet to radiš, brat, opet mi cimaš buksur oko jednog cimaša. Ma boli me, brat, kurat, brat! Pa jedi kore, imamo kilo, brat! Hvala, ova dva kretena što se svađaju, to su Peca i Luka. Naši ortaci iz kraja. Oni su uvek tu. I kad treba i kad ne treba. Ja ti govoram, brate, stvarno me dovodiš bre ovakve situacije, jeba. Ti šta radi? Što je dobro ovaj skank? A, ja sam ti rekao kako je dobar skank, brate, koliko ste platili ovo? A 3,5, koliko košta? 3,5. Mogu je da nas pusti na 3 već kad smo uzeli kilo. Ako ovo, brate, brzo zavaljamo, ako mu damo lovu na vreme, tražit ćemo nam nazad. Daće nam realno mene gotive. Razliku od Johnsona me. Šo, še bilo? A, ništa, brate, izlero me nešto koje se to govori na nebitno. Da, brate, znate da su kidnapoli nekog lika, brate. Šta su radili? Ladno su kidnapoli nekog debelog, maltretiraju ga tamo, možda verujete to. Zjebavaš? Sve. Pa kako će neko njemu da jebe mamu? Bukvalno, brate. Ne znam, brate, ovo kojeg kurac ne radi. Ja je samo popak koji mogu, brate, zaledio sam se neki. Šta radiš ovo? Koliko si stavio, brate? Šta radim? Tako. Si vidio poruku? Kakvu poruku? Pogledaj brzo. Zovim, ajde. Spava, vreme, tolu. Ujedan, reci mi samo kakvu poruku, jebote. Samo pogledaj, zove me, čao, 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 čao. Kakav retard je. Navodi da je uhapšeno 7 osoba, članova kriminalne grupe koja se bavila prodajem droge na teritoriji opštine Vračar. Ovom akcijom policije je razrešena i nedavna otmica mladića u blizini Galenić pijace, koja se odigrala u noći između subote i nedelje. Policija je u telefonu jednog od osumnjičenih pronašla i fotografije i videozapise koje jasno pokazuju kroz kakvu torturu je prolazio oteti mladić. Upozoravamo gledaoce da sledi uznemirujući sadržaj. Alo, si vidio? Da, brate. Kakvi retardi jebeni. Reci, brate. Znači, neverovatno jebeni. Šta ćemo radimo sad? Pa, ne znam. Možda mogu zovem onog advokata. Koga advokata? Pa, onog matarog što im sve rešava. Dobro, brate. Eto. Dobro, čujemo se posle, a? Ajde. Pa, da. Ajde. Najzdravo. Mare, ovdje Đoletov drugar, htio sam samo da spitam sad kako, šta? Da. U redu. Naravno, naravno, nije nikakav problem. Sve znam, da. Može. Zahvala sam na poštovanju koje je na celu kamernju
prijatelju vladavine prava, za koje kancelarka Merkel ukazala. Pravno obavezujući sporazum sa Prištinom glavni je preduslov da Srbija postane deo Evropske unije. Rekao si, gospođo Merkel, da smatramo da je važnije ljubiti zemlju svoje dece nego zemlju svojih predaka, da je važno da u skladu sa tim Srbija je spremna za kompromisna rešenja, Srbija je spremna za rešenja koje će značiti da i jedna i druga strana ponešto izgubi i da možda niko ne bude zadovoljan, ali da bi u tom smislu takva rešenja bila najbolja. Dobro, da. Da je za nas jedino teško rešenje da Srbija bude apsolutni pobednik u svemu. Šta što, da ti smanji mi penziju, samo gledaj mi gdje mi po cijel dan stiđu na redu. Majke ti. Šta ćeš da piješ, od škafa? Ma neću, brate, daj mi samo vodu. Vodu? Da. Imam vodu, imam. Evo vode, brate. To, a. Pričao sam s advokatom, brate. E, šta kaže? Ništa, nastavljamo sve po starom, brate. Samo ćemo sad nešto drugo da valjamo. Šta? Žuto, brate. Šta, pajdo? Da. A prank? Pa morat ćemo nađemo nekog klinca, brate, da valja za nas. A mi, brate, preuzimamo glavni posao sad, brate. Šaljimo delo, ovo imam zatim. Što oni definitivno ostaju, a? Da. Pa i moram nabavim utoke, jebate. Misliš, a? Pa, šta? Kad ćeš ako nećeš sad? Pa znaš neko? Da. Zovi. Nisam zadovoljan kešom, pa zapalio i šanka. Otišao sam do kraja, zapakovo stotku skanka. Sada cimam se po gradu, BG uživa u radu. Puniče po misu keša, večera sve se neša. Zato daj mi jedan brec i svima jednu rađu. Smotaj sve, to čistaka, cimam neku ribu mrađu. Reci kako šljaka jedva vidimo na oči. Sve samo teče laka. Kreni za mnom, budi moja ove noći reč. Začinim seljanom, kao bicu sa dželjanom. Zato dodaj mi taj beks i sipaj duplu raču. Smotaj još jedan inđu da ne bi opljačkao klaču. BG, I got the yay, nigga. Bitches be like, hey, nigga. Hey, nigga, hey, hey. Can we give you brain? Nisam zadovoljan kintom, papa dalio se skanka. Ceo posao dao klicu, a ja uzo cignu bajda. Sada vozim se lagano, auto najmanje upadim. Ide mi stotka dnevno, sečeno je, ali radi. Mene zovi, ja ti trebam, da. Imam sve za tebe, debra. Pun sam zlata, pun sam srebra. Samo zovi, ja. Ako treba ti, možda jesi keva. Al' kod mene ti je beba, ti za bebu daćeš sve. I zadnje parče hleba, ja iščupam svu sredinu. Ostalo svima pomalo, svi mršavi oko mene. Ja jedini imam selo, zato dolej mi taj peks. I sipaj treću raču, smotaj još jedan intro. Pa da kene mogu kraću fure. Kade jej nega, bitches be like hey nega. Can we give you brain, nigga? I got the yay, nigga. Bitches be like, hey, nigga. Nam ja šta vi mislite? Ko zna kako je detinjstvo ima? Možda ga je neko zlostavljao. A volili biste vi mišljeli da je tako?
da mi je striko pipko pišu i da me pijeni čale lemao svaki dan, ali... Moje detinjstvo je bilo kao bajka. Ja samo neću da budem jebeni prosek. Boli me kurac da budem prosečan. Kako je gol? Odličan. Reći ti, a? Mhm. Da ti posećuješ ovako mesto. Što? Šta kao, ja sam klošar pa ne mogu dođu na lepo mesto, šta? Kad smo se mi videli poslednji put? Pa na maturi. Dve godine. Šta dve godine? Dve godine pošlo na tu. Majke. Da. A ujedno. Ludilo. A šta ti radiš? Mislim ovako u životu. Pa ništa, studiram. Blejim. Šta ti studiraš? FPU. Šta? FPU. Šta je FPU? Čekaj, ti ne znaš šta je FPU. Ne znam, dakle znam šta je. Mari, gde ti živiš? Na Vračaru. Vidi, FPU je fakultet primenjenih umetnosti. E. E, hvala ti. A šta ti studiraš? Ništa. Ništa? Ništa. Šta, jesi opisivan jedan fakultet? Mislim te da priđem fakultetu na kilometar. Dobro, pa šta ćeš da radiš? Neće vada tvoj da te izdržavaju. Ja se već sam izdržavam. Stvarno? Da. Imam vilu na Vrtaru tamo. Stavim se, nemam vilu, ali stvarno živim tamo. Čekaj, čime se baviš, šta radiš? O nebitno. Šta možeš da mi kažeš šta radiš? Nebitno, stvarno radim nešto s onim, nebitno. Sa Johnny. Valja ti but? Ne valja mi but. Mare. A jel ti znaš kako takvi završe? Kako takvi završe? Pa u zatvoru. Pa ja u zatvoru neću završiti sigurno. Kako ti to možeš da znaš? Tako lepo što imam plan. Samo u bilečki, pretpostavljam. Imala. Ti otvori, ti si bliže, vrat. Vrata kod mene buksla. Ko je? Alo? Što se ne zaključava te, vrati, koja me kurac? Što nisi zaključao betolu jedan? Što ti nisi zaključao? Ti si trebao da zaključaš. Voli me kurac da zaključam, Mare, poslednji izašao me. Gde je Mare? Izašao. Tebe. I vrati, ali ti imaš rizle, vrati. Znaš da cijel dan nemao rizle i jebemo se ovdje, zašto magarac neće dodati da ih kupim. Ja neću da ode da kupim. Što se praviš lud, mentolo, jedan na tebe re da kupiš rizli. Jutra sam išao i kupio pa sam rizli. Pa sam ja išao posle tebe opet da kupim rizli i na tebe re sad da kupiš rizli. E, jebalo je rizli, mentolo jedni, jebalo. Dobro ovo je, a? Kako isto je? Gde je Mare otišao? Mare otišao, brate, sredio se. Stavio parfem, ono, ceo fazu. Mora da otišao s nekom cupikom. A, ima i toga, vi ti njega smrad, jedan i mi rekao ništa, jebalo.
E ja, brate, što ako se Mare vrati, brate, sa nekom ribom i blejmom? U boli me baš kurat, nije rekao ništa, brate, i blejmo večera se odi, to je to. E, brate, znaš kako je dobar ovaj skak. Ja, bederi jedni, se začepili malo jedni. Ja. I ovaj film je dobar, isto. Da se ti nisi možda malo zaljubio? Ne. A da se nisi možda ti malo zaljubio? Kaj je? Ali molim. E, ali, nema pipa što. Jao, koji si ti sek, Mare, ti misliš Kajlo? A, pod broj 1 to nije moja Kajla. I pod broj 2 ti gledaj svoja posta. Ja idemo nam, zakrati. Gde? Kako gde, pa u bioskop, već. Ti si stvarno mislio da idemo u bioskop? Ja sam rekao da idemo u bioskop. Sada misli da sam ja neki neozbiljen, kao kažem nešto pa ne ispunim. Ajde, ide. Ajde. Gde si je, znaš? I para biće kad prodam paketiće. Kurve i piće kad prodam paketiće. Pum radi posao pa me istresa iz gaća. I ja radim svoje, radi šta te plaća. I para biće kad prodam paketiće. U džepu besiće kad prodam paketiće. Neću da se žalim kako mala je plata. Moram da se snađem, radi šta te plaća. 24-7, Beograd, tu gde jesam. Ko je sad u igri, priča curi kao česma. 24-7, čošak samo gledam. Nema, radim, za ulicu sam vezan. Znam kako treba, tiho i diskretno. Samo inkognito i konkretno. Dobro je samo ako je fair i korektno. Ako si u igri, vodi se inteligentno. Dobro, poznajem svoje kupce. Neću da ureknem u drvo. Pokidali smo ove nedelje. Koliko se love više zaradi do ovog sranja, ovo je nevjerovatno. Ja sam ti rekao. Šou! Jebate, ko bi rekao, toliko ljudi u gradu uzimu ide. Ha, svi joj ti, brate, kakvi su pajdomani, brate. Le! E, ona zubata u cijelu. Pi! Svi joj ti našto vam učinu. Pi! Šta je, brate, pičko jedno tamo? Šta smiješ ti? Šta je bilo? Znaš, tu ti našli su cijela, si mnogo srećan, brate, a? No šta, što da ne budem, šta? Sikaro. Gde si, bre, buraz, šta ima? Ćao. Si dobar? Evo, ga. I? Evo, brate, gleda, zezam. Ja da? Ma da, lagan. Šta je to? Opa. Ništa kamen, a? Pa nije kamen, buraz, ali ako nešto ne valja, bude na mene. Dobro, brate, kako ti kažeš? Evo, izvoli, ovo je za tebe. Šta vam bi sa malim? Šta s malim? Pa mali bi. Zajebaš, naš mali, šta? Pa mali, brate, bio je u metrovu, brate, upali digliga. Au, brate, ajde, pozdravljam te, brate. Hvala ti, čao. Ćao. Tete sa ulice te vreba, stojim tu gde trebam. Ljudi mi dolaze, uzmem lovu predam. Sumnjiva kola njuške ispraćam i gledam. Ne nalazi se s glavama što ne znam. Ništa na gajbi ste brat, to je tanka greška. Na istoj sam se opekao i bila mi je teška. Rekli su mi da za take njuške ovde ima mesta. Optuže po članu 2, 4, 6.
držanje i zavljanje u promet. Opornih droga uhvatili mi domet. Tu sam u kraju kuću sve isto opet. Kako da ti objasnim, ja ne znam drugo bolje. Mora da budeš sve stran, čvrst u glavi je. Pritisak je težak, upad na gajbu, hapse te, gleda keva. Rute stvari tebra, kaže mi pusti kraj, izvuci se iz njega. Neću da pustim ništa, jer si njuškama sam rasto. Delili smo sve učilišta i kako učeli na buksni skako. Neke menja kudra, neke zatvor, a neki su tu konstantno. Braća iz kuda, neki otišli su preko lepo bruda. Nek vam je sa srećom, pozdrav sa ugla. Šaolin porodica svoju braću čuva. Goj, evo ti, što upadaš tako ko panduri, si normalan? Mali je pao, brate. Šta je bilo? Pao je, brate. Upali su mu jutro, si... Sve su naši, sve. Ne zajebavaš ti? Ne, brate. Sinoć su ga valjda uhapsili, a jutro su mu upali na gajbu spektori, eto. Čekaj, brate, a gde je pao? Ha? U Vuku. Znate, duvo mali debil ispred igronice, razumeš? Kakav debil mali? Šta smo našli? 200 mića, lovu i prase. Znači sve? I jebem ga usta mala kad jebem! Da ga jebem u mala usta na njegova! Sve im je dao, brate. Sve mi dao ko na tacni, evo te. 15 puta sam mu rekao da ne drži sve na gajbi, jebeno je 15 puta sam rekao da je bilo malo. Znate vi da će mali da peva. Znači 100% će da peva. Dobro, se zna gde je? 29. Dobio 48 sati. E, ljudi, samo ne treba da paničimo, kapirate? Znači, samo sad ne treba da se cimamo i paničimo, razumete? Čekaj, brate, to da ne paničim pre koju pičku materiju, ali nemo se zajebamo. Ti znaš, brate, šta se događa u 29. Znaš? Alo, ljudi. Ej, odakle malom 200 grama vrhunskog skanka, alo, nije za jebancija, ljudi. Ej, a... Da mu upadnemo malo u stan, a? Da mu zapršimo kevu? Alo, pete, bre, gluposti ti, kaka stan i keva, si normalan, bre. Dobro, Mareo, brate, ti nam reći šta da radimo, brate. Evo, reći nam šta da radimo, brate, šta da radimo? Zvaću advokata ovog se. Tako je, odmah ga zovi, odmah, brzo ga zovi. Brate, da sad mali, znači, diktira ovako naše imena, naša prezimena, datum rođenja, jebani JMBG. Ne seri, ne seri. Zna mali vrlo dobro šta sme, šta ne sme, brate. Neće on tek tako da si izgleda, si mi dobar. Treba da stanemo polako i da dobro razmislimo. Ovo što kaže ovaj, vidjet ćeš šta može uradi. I šta mi do tada radimo? Ništa, izvadite kartice iz telefona i skulirajte se malo. A šta, brate, kad ovi pajdovari krenu za ovu? Pa nećemo sigurno da valjamo sad kad je ovaj mali tamo je. Gde ćeš ti, bre? Ide malo, dođem k sebi. Šta ste mislili da sam se usro, a? Boli me baš kurac! Samo bude li onaj mali debeli jednu reč rekao i tediću ga ko tugu majoneza, mrš u pičku materi! Just a mistake, I'm not
ljudi, svi dok mene protivne, kad usputim da smijete, velik ženski prestiju, predajem se i na me, u drugi me Šta je novo, brat? Krećemo da radimo ponovo. Gdje baš? Palim te, Bože, više koliko smo čekali, brat. S kim se čuo? S Đoletom. Do jaja! A i mali je s njima. Šta znači da... Nije drugo. Do jaja, brate. Jo, sam ti rekao, bre, Mare, da će biti sve do jaja, brate. Šta si se istripao, tijec? Jedino sad treba nađeš novog klinca, brate, ali jedi ga. Novog klinca, to nam je problem, šta? Novog klinca, moram da bavit ću 5 klinaca ako treba, brate. 10 klinaca ima da nađem, buras. Šta kurac? Ima brtić da regrutuje, ako treba, brate. Samo nek se sreće završilo sve. Ej! Samo, Mare. Debra, sad koncentracija, ono na žuto, 100% fokus, nema mrdanja, brate. Druže, nećemo stati sad, brate, bukvalno ima da radimo noć i dan, ono, bez stanja, po smenama ako treba, samo da rokamo, brate. Debra, ja, samo kad si ti ovo meni sada rekao, znaš koliko mi je lakše, brate, znaš koliko mi je lakše, brate. Sve mi je ravno do Kosova, brate. Pa i nas. Hajmo gore vraćar, hajmo ruke gore svi, da vidi mi kad prvi se sjeći svi, slobodno priđi i hajmo nabijeći svi, ti smidi ono šito je vraćar. Hajmo ruke gore svi, da vidi mi kad prvi se sjeći svi, slobodno priđi i hajmo nabijeći svi, ti smidi ono šito je vraćar. Ne znam šta je ovo bure, što nas niko ne zove, brate. Nerealno. Nemoguće da su se svi isti dan skinuli sa dobro. I vi ste javili svima da smo ponovno dostupni, jeste? Da, brate, ja i Kalo smo sinoć svima ponovno slali poruku. Svima? Da, brate, svima, ono, sa jebenog spiska koji si nam dao. Da, ja znam onda šta je u pičku, u materinu, mamu im jebem, pa i domansku. Ti svjesna što će nama Đole da uradi ako ne donesemo parove nebude? Idem da pišem. Javi Luki da ga čekam u gražnici. Dođi vamo, peco. Što da ti ga pridržim? Dođi da vidiš, brad. Vidi je, majke ti. Jel overila? Gdje je overila? Daj si, dobro. Alo? Gdje si, peco, brate? Što ima, mater? Gdje si ti, Gordana? Nemate da se javiš. E, znaš kako sam se otrovala, brate, jela sam ove neke morske plodove, jebi ga. Kakvi bre morski plodove, nemoj da kenjaš. Gde si, brate, majke mi, ono, infuzija, cijel fazon je, brate. E, od koga uzimaš? Zato što ja moram da palim, imam neke obaveze, ono, danas sam baš zao. Koga si završila, pajdu? Brate, ja sam išao na drugi. Alo, bre, ne ovdje me zajebavaš.
Sad ćeš da nam pokažeš od koga si završila pa da ti ne bije bominu sa majkom. Ja sam kucima, brate. Ajde, polazi, bre. Na fudbalu sam sjebao list. Već desetina nisam čist. Kudra, kude, ne znam više kud, ja sam lud. Mora da sam lud, pa koma. Ošiptara i Roma, pa je... Šta će ovo? Goc ima nešto da ti kaže. Alo, mutava! Pričaj! Ništa, Mario, brate, znaš, ima još jedna šema u kraju, samo je... Polja jebiga i zato vas niko ne zove. Ja se stvarno moram... Gdje sam hoće? Šta radimo, Mario, sad? Mario, brate, treba da im upadnemo, stani svi iz otima. Koga ćeš, bre, ti da otimaš, ne znaš ni ko su ni šta su, bre, alo? Ne, brate, nego ćemo da dopustimo nekim debilima da valjaju žutu u našem kraju. Mare, brate, to je nepoštovanje. To je nepoštovanje, brate. Kućo, pa ne možeš da upadaš i svima sve da otimaš, ali si ti normalan, brate. Mislim, možeš, a šta sutra je? Aj, bre, ti koji ti kurat, brate, bekni na što je. I? Kad napadam? Šta, bre, kad napadam? Pa nismo zvali Đoleta, mislim, nemamo dozvolu. Kakvu bre dozvolu, si ti normalan? Napadnemo neprijatelja, pobedimo, onda zovemo Đoleta ko pobednici, a ne ko sisice. Ej, čao Đole, znaš, neki su nam upali u teritoriju, pa baš i ne znamo šta da radimo. Siso jedna bre! Pa dobro, ali ne znamo koga napadamo. Ko je ekipa koja nas potkrada? Kogod da su, potpisali su sebi smrtnu presudu. Ali... Nema ali! Sad ili nikad. Upadaj. Tako je, bre. Dobro, moram da javim Đoleta. Boli me kura za Đoleta, Đole u zatvoru. Buraz, nemoš te boli kura starije iz kraja. Alo, ja sam glavni, ja sam odlučio. Ti ako hoćeš nama možeš, ako nećeš ne moraš. A tako, a? Tako. Y'all ready for this? Da li znaš da dodaš gaz? Moći ritam pusti glas. Noć se straši celi grad. Gledaj kako rovam sad. Da li znaš da dodaš gaz? Moći ritam pusti glas. Noć se straši celi grad. Gledaj kako rovam sad. Koji ulaz, šta? Evo, ovo je odluž, što su otvorene vrata. To je znak. Koji znak? Pa da radi radnja. Evo, šta ko ih je više? Pa ova je rekla da je jedan su. Boli me, kurac, ja to završim. Mene ne boli, bre. Nije isto da li je jedan ili više njih, kapiraš? Nema šta, bre, držimo se plana, imamo plan, to je to. Da. Rekla evo da je jedan. Idem čekaj ovdje spremno. Poslao me tu, Žikica me poslao da dođe... Koji Žikica? Matori, kako ti kaže sad koji? Ono, Žikica me poslao, rekao mi da ovde... Izvini šta si, možda ti nisi... Rekao mi da ovde dođem ovde do jaja, evo te... Šta pričaš da ti? Matori, ja je samo me pustite, evo te, imam i lovu, imam i sve, daću ti ono, majke mu, zato kucat ću ti ovde, koji ti kurac je. Ajde, ulazi, ajde. Tvoj vatac, sobe. Pesuk! Jebaću vam malo! Čuti, majmune! Stopi
Lično ću vam polaviti za ovo! Kaže ti ja čutiš, bre! Stajo! Leo! Gde je ostalo? Čuš, ja te pitam? Gde je ostalo i gde su ti pare? Vidite svesni, bro. Vidite svesni koliko ste najebali. Halo! Jebaću ti materu, pičku, bre! Najebali ste, bre, jedan! Reci mi gde su pare, bre! Alo! Vidi lola ovde. Opa! Radilo se, a? Jebem ti mater u pičku! Niste svesni od koga kradete? Od koga kradem? Od Murije! Jebem ti mater, pali! Dobro! Pusti ga, pali! Šta je bilo, lokijet sve? Vozi, samo vozi. Evo je, bre. Lego s utokama, sve nebe ovako, pored, samo gledam kad će niks komšćat izlegnu, brate. Koji ti? Ove, brate, nema da veruješ. To ja pa je doma, brate. Koji te nije? Mate, mi daš koji smo? Pita me ko te posao. Oj mi neko rekao kad se kaže živi. Ti ne vrema. Iskreno, tebra, meni nije bio svejedno. Je svejedno, ti lud, brate. Opa, daj pio. Ja bi za moju braću kura što te odmret. Jeba ćemo i kevu svima, brate. Malo svima. I svima ćemo mater da im jebemo. Preživo je! Furio vrata, li problemno, brate, furio vrata, krenuo Edo kao video. Debra, uleći mu ovako, pa, pištolju u glavu, odmah pada na pod. Oj, kako ga je vesel? U sekundi ga je vesel. Pa, i, tupa Giovanni Lajsta, pa, obilazi jajku, sasučava gdje ovo naša malo pajda, kao ono, gdje je ostalo, pička neće da kaže. Otvaram jebeni, brate, on je špoved. Znači, gdje su, a ono, pare, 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 ono, Sinovi, lagano, ne mogu da ništa, evo, koji kuret da mogu? Ima
Alo, budite se. E me čujete, debili, budite se odmah, alo, zvao me advokat ovaj, bre. Zajebavaš, bre. Majke. Kad? Sad, sve vreme me zovem, imam 20 propuštenih poziva. Ajao. Šta ti je rekao, brat? A ništa, nemam pojma, nisam mu se javio, bre. Ne znam šta da radim uopšte. Ma ne, brate, zna da smo mi. 100% zna da smo mi, zato ti zvao 15 puta, brate, zato što zna. Kako može da zna, brate, kad smo nosili fantomke? Šta ako nam bude tražio lovu, brate? Pa imamo lovu, šta? A da, imamo lovu, brate. Imamo lovu, bre. A čekaj, odakle nam lova, brate, kad nismo imali jebene mušterije? Nemoj da se javljaš, sačekaj da se lepo dogovorimo. Brate, sačekaj, mara da se dogovorimo. Sad mu se javljam normalno, brate, ako mu se sad ne javljam, znači da smo mi 100%. Halo? Pa spavao sam do sad. Što s tebi? Znam. Naravno, nemam problema. Ajde. Šta kaže? Se nađem u 4. A kako ćeš ti, vrate? Kako ćeš da pravdaš lovu? Nemam pojma, smisit ću nešto. Ajmo. Ti je dobro? Osranja zemlje beži i sve što imaš reši. Ako ne možeš sam, ako nije tvoj dan, s nekim se poveži. Osranja zemlje beži i sve što imaš reši. Ako ne možeš sam, ako nije tvoj dan, s nekim se poveži. Osranja zemlje beži i sve što imaš reši. Ako ne možeš sam, ako nije tvoj dan, s nekim se poveži. Čekaj, mi sad svi idemo tamo, šta? Mislim, ne znam šta mi sad radimo, šta mi radimo sad? Ništa, sad ćete da se ostavim kod 24-ke, ja idem sam tamo sa najbolje. Zovem vas čim te zoveš. Gde si ti, mali? Dobro dan. Sedi. Možeš da popiješ nešto? Neću ništa, hvala. Dobro, kako ti kažeš. Ma kako si? Evo, nije loš. Ima nešto novo, šta radiš?
Ne, a ništa, sve po staro. A gde ste bili sinoć? Ko? O kako ko? Ti i ovi tvoji. A, bili na nekoj vikendici, blejeli. Zabavali se. Samo što smo stili. Na vikendici? Da. Što? Ma ništa, samo ono pitao. Bilo to neko sranje, pa tako me interesuje. Kako sranje? Pa neki Indijanci. Opljačkali ove Đoletove ortake. I to baš tu u vašem kraju. Ti ne znaš ništa o tome? Pojma ne. Dobro, kad ti tako kažeš. Si donao lovu? Da, da, da. Je li tu sve? Da. Mada smo imali malo loši promet ove nedelje, iskreno vam kažem, ali mi smo bacili od naših delova da ne bude neki problem. Dobro. Da, znate nešto možda kad izlaze ovdje to? Prvo ročište je zakazano tek za mjesec dana, sad. Či mjesec dana ćeš da bude tamo? Minimum. Dobro. Dobro. To je to. Okej. Da vam kažem, vidimo se. Pazi šta radiš. Pazim na sve vreme. Kada ne ti je ništa. Prijatno. Oštećeni mozgovi ko pluća posle šata. Trnovit je put do punog bankomata. Ne menjaju profesiju nego advokata. Od 90-ih na vamo sve je isto. Iz kolenke sam ugledo, samo hladan isto. Ova sredina je divlja od davnina. U oblaku dima nastala je svaka rima. Tag life Srbija, depresivni gradovi. Socijalni kvartovi, a logični stavovi. Poruka za repere, odvrnuli smo klin. Poetika za kaplare, kućo i Shaolin. Da li je to čuveni Johnny Lysna sa Vračara? Gde si, bre, čovječ, šta se dešava, ne javljaš mi se, jebote, koji ti kurac? Pa kako ti se javim, kretenu, kad pričam s čovjekom? Idi u kurac, jebote, iseko si me celo, brate, čekam ovde dva sata, brate. Šta je s advokatom bilo? Pa ništa, tačno sam znao, mater, i odmah krenuo da mi njuška kao, ili imamo svu lovu, dakle nam lova, bla, bla. I on mu složio priču kao, pa dali smo od našeg dela ovo, ono. Brate, znaš koliko si me... Nije mi dobro, kunem ti se, dobro. Ma nade je okej sve, druže, nego nema teorije da bilo ko bilo šta zavali, brate. Dobro. Pa da. Dobro, šta se radiš ti? Pa nemam pojma. Mislim, možda sa Sofijom si. Sa Soficom. Pa de je, mare? Veliki potencijal vraćara, ugasila ga devojčica, a? Ma ne seri, bre, majmune. Mare! Alo! Mare! Mare! Alo! Mare! Alo! Mare! Alo! Thank you.
tanka je linija između mene i problema. Kada izađem u kraj, kriminal je tema. Trebaju mi pare za ovo i ono. Juče valjao na ćošku, sad ugovara sa novim telefonom. Više nema poštovanja kao kad smo bili klinci. Svi imaju šemu, sad u istoj priči. Svi se hvale prva ruka, a nisu ni treća. Niko nije čista savest, teško okreću ti leća. Sitan kriminal, zabodeš se i gledaš. Koliko je lako da u sranje se upetljaš. Samo zbog toga što nekad nemaš ni za vop. Što da radiš i crnčiš, lakši je da valjaš horis. Čukaš, otimaš, na ćošku kupiš zanat. Bolje se zarađuje i ne treba ti alat. Samo čuka da se čuka i odradi neka baka. 100-200 evrića za 5 minuta straha. Brate, ima mobil, jeftino za tebe. Neka hvala, odradit ću šemu sam za sebe. Svašta te naterana, svašta iskvarena mašta. Kokorova puna bašta, muka nas je snašla. Na ulici pohađali smo istu školu. I u sreći i u krađi, pucanju i boli. Ulica te digla, nisi čuo za nas. Izgleda, brate, da propustio si čas. Siti kriminalci, koliko vas ima. Diže se prašina, stavlja život na kriminal. Gde se ovo vodi kada krimi je suština. Kurac, palac, kriminalac, ajde me tišina. Ladno me je izbo onaj mali debil. Koliko vas ima, diže se prašina, stavlja život na kriminal. Gde se ovo vodi kada krimi je suština. Kurac, palac, kriminalac, ajde me tišina. Tišina. Tišina.